Ajde. Pričaj. Melanio, izvini zašto sam ovo jeo govna, bio sam malo pijan, izvini za sve, ako hoćeš da mi oprostiš, više neću da tvoje ime spominjem, bio sam pijan, popio sam, jeo sam govna malo, nisam znao šta da radim, pored men sede Pinče, Bojan iz Brusnika, Dejan iz Prlite i Miloš iz Rečke. I da vičite iz Rečke. Izvini Melanio, da budeš lepa i zdrava i da mi dođeš za 2 godine odmah. I da se udam za tebe. I da se udam za tebe. Neću da se udam za tebe, ti si lepa, još te pamtim, telefon sam razbio, pare sam potrošio za pevaljku, časo sam svi i to je to. Kad dođeš da mi se javiš, ja te zovem svaki dan, ti nisi mi dostupna, volim te puno, čao ljubavi, pa pa. Ćao. Mi